Milamore Jovanović, direktor Vinogradarske regije. Nagradu za predsednika Vojvodine takođe dobija Bata Bošković, vlasnik i direktor firme Arkida. Nagradu takođe dobija Goran Đorđević, direktor Topolca. Sada Zuko, vlasnik i direktor Polja. Takođe, nagradu za privrednika godine za 2013. godinu, Nada Aužner, pomoćni direktor. I poslednja nagrada u ovoj kategoriji odlazi Bogdan Toliću, direktoru.